Alo? Da. Dobar dan, Milovan iz opštine. Ko je to Milovan? Za adaptaciju vama. A ja ne znam ko si ti to. Pa, pošto smo dobili po ovom planu, vaša ova kuća treba s prednje strane da bude zelena. Molim? U vezi kuće vaše, pošto s prednje strane po planu treba da bude zelena. Pa ovi ljudi su krenuli tamo da farbaju prednju stranu. Na kome da farbaju, bre? Kome? Kak ti plan? Pitaj ga s kim se ne zato. Pa s kim si ti pogađu posao? Ba, sa Miodragom. Miodrag Jovanovića, to da. Da. E, pa, ovi su krenuli ovde da vam ofarbaju prednju stranu u zeleno. Pa nije on tu. Pa nema veze, oni to mora da urade po planu, je trebalo da bude zeleno. I oni će sada dođu da ofarbaju, vi budite kući tu, oni će da ofarbaju zeleno prednju stranu. Pa koju prednju stranu? Za fasadu ciglu? Da, bome. Pa kako zeleno? Šta zeleno? Ja nemam pojma to. Pa u planu u opštini stavljeno da bude zeleno. Mi smo par puta stavili do znanja da kuća mora bude zelena. Pošto mi smo farbali zeleno, mi smo sad poslali ljude koji će da farbaju zeleno to. Ne znam ja ništa za to. Evo, oni će sada stignu, vi budite kući tu, oni će da farbaju to za možda sat vremena. Ma kakve farbanje, bre, se zabavate. Nije on tu i ništa ne može. Pa ne vredi, mi to mora da uradimo. Mi smo dobili nalog i to mora da uradimo. Ništa, Mića nije tu i ja ne znam šta, kako po planu zeleno i šta je zeleno i kako je zeleno. Pa komisija sad dolazi, to mora da to farbu zeleno i to mora da bude tako. Halo, to vi sa njim se dogovorite, on nije tu, on nama ništa nije rekao za to i ne znamo mi. A morao makar prednju stranu večeras da farbam. Večeras? Da. Ne može večeras, on nije tu, ne znam ja to ništa bez njega. Pa što on nije farbao onda kad je rekao? Molim? Pa što on nije farbao kad je rekao? Šta da farba? Pa u zeleno prednju stranu. Pa on to ne radi, ja ne znam, on nama ništa nije rekao za to. Pa mi smo njemu dali nalog da on mora da farbu zeleno. Pa što mora da farbu zeleno? Pa po planu, član piše... Čekaj, pričaj, počekaj da vidim. Pa zašto da farba zeleno? Pa u planu piše zeleno, ono je cigle bele. Kuće ili spato? E, koliko je standusno za somalire kuća? Pa šta vam je bre sa tom kućom? Koliko je standusno? Džoku mi dajte. Pa neće Džoka za to ti da razgovara, ne znam. On kaže ne zna za to i mi ne znamo, pa zbog čega mora da bude zelena kuća? Pa on je to dao da se uradi, Đorđe. Pa kak je Đorđe, bre, šta dao Đorđe da se uradi to? Pa on je zvao na njegov potpis ovde. Džokin potpis? Da. Izvinite, on kaže da li ne pozna, niti on to dao. Kaki Đoka, vi ste dok to nije neki drugi. Pa dobro, ništa, oni će dođu tamo pa vi pogledajte, dogovorite se sa njima. Doviđenja, prijatno. Doviđenja. Alo? Da. Mirko mi treba. Da, sam Mirko. E, Bora iz Pirot. Malo, zdravo. Šta radiš? Ništa to. E, mi smo stigli u Paraćin, sad će dođemo tamo. Aha. S kamion, koliko imaš džubre? A če, a ko je Bora? Iz Pirot. A pa ne, kad smo, gde? Koliko imaš džubre sad? Pa nemam gdje. Kako bre? Pa smo krenuli s kamion bre. Za koje džubre bre? Pa što smo se pogodili? Alo? Da, pa čekaj, odakle ti koji? Bora iz Pirot. Aha, pa kad smo pogodili? Pa što se pogodili onda kad smo pričali za ono džubre u vezi somalire za robanje gore. Za koje? Za somalire smo pričali koliko standusno bilo za ovo džubre. Za džubrivo? Ne znam bre ko je džubrivo. Čekaj, jesi ti imao ovo kam džubrivo? Da uzmem. Da kupim. Ma da prodaš bre. Ne bre, pa kad smo razgovarali? Pa smo pre mesec dana koliko ima. Mirko Stupananovića, tako? Pa gde smo razgovarali? Pa ti si mi dao broj telefona bre. Pa gde smo razgovarali? Pa ja i ti smo razgovarali, ja sam iz Pirot. Koliko standu su za somalire tu? Kako? Koliko je standusu za somalire? U vezi robanje ovo. Ne znam bez što mi nisi ti smol, ništa razgovaro. Čekaj, koliko je standusno? Šta je standus? Koliko je standusu za somalire? Ja te ne razumem šta pričaš. Evo ljudi, sam to nisu stigli tamo, kako se, šta radimo se? Ti si prva kuća iza pumpe, ili tako? Da. Pa ti si mi objašnjavao, bre. Pa ček, ti iz Pirota da uzmeš džubre ovde. Da bome od tebe.
E, si rekao imaš 3 tone, ve ljudi došli sa zastavu. Kad bre, kad smo pričali bre, kad, ja ne znam. Kad smo pričali jebem u lebe. Kad smo pričali bre, ne znam ja. Le, koliko će mi priznaš Marku? Koju Marku? Pa Marku koliko će bi mi priznao? Da ti platim u Marke. Pa ko je Marko, ove za poštanski ili ko je? Pa nije poštanski bre, Marke, da nemam dinari da ti platim u Marke nemačke džubre. Pa ko je džubre, odakle imam džubre? Kako bre, pa nemoj me zebavaš sad. Pa kad, a gde smo mi razgovarali? Kako bre smo razgovarali, pa na parking ovde pred robnu kuću, pred Merkator. Kad bre, ja ne znam kako, kad. Nemoj me zebavaš sad, potrošio sam 40 kila nafte, dođem do tebe tamo. Pa znaš ti kujovo? Ne znam bre. Bora bre. Ko je bre, ko je Bora bre? Što tebe ispod ora? Upe tebe. Kako bre? Pa te ko? Milanče mi bre dao tvoj broj telefona. To se bona to vaš. Pa čekaj, ali ima to džubre leve? Pa nema bre, kako džubre? Ništa onda. Aj zdravo. Alo? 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 Jel me čujete? Ko je to? Ovde crkva Jehove i svedoci. Crkva Jehove i svedoci? Jeste, je obezbeđeno ovih 20 mesta za večer? Gazda mi treba. A gazda nije tu. Izvinite samo trenutak, vi imate rezervaciju? Za 20 mesta, Saša mi treba. Saša nije tu, a ja nisam upoznat s time, a verovatno je možda obezbeđeno, šta znam. A koliko je standusno da su malire? Koliko standusno? Alo? Alo? Ja koliko znam nemo, hoćete da zvonite za jedno 15 minuta? Pa moram odmah da znam, mi to večeras treba uređujem. Možete da se... Zvonite vi za 15 minuta da ja pozvajem gazdu kod kuće, pa da ja pitam... A ko je zvoj kod njega kod kuće, mi da ga pozvajemo? A kako se vi zovete? Milutin. Milutin? Znači, to je crkva Jehovini sva... Amfilohije. A, Amfilohije? Da. Milutin, Amfilohije. Sveštenik, jel? Molim? Sveštenik. Da. Nazovite vi, molim vas, za jedno 10 minuta, a možete, molim vas? Važi, u redu, prijatno. Nazovite, ja ću da... U redu, prijatno. Hvala lepo. Dobar dan, radi mi treba. Nije tu. Aha. Pa ovi su krenuli s ovim dva, s ova dva bilijara tamo da istovare. Gde je to? Pa kod vas tu. Kod nas? Da, što poručio on, dva bilijara. Aha, pa ništa mi nije rekao. Pa ništa, oni ovako za dva bilijara, to je 6200 maraka ukupno. On je rekao, ako ima nešto švajcarce, po 107 ćemo da priznamo. Aha, ništa, verujte mi, ja ništa ne znam o tome. Pa kako su ljudi sam što nisu stigli tamo? Pa ništa, pa ja ne bi imala potrebe da vas slažem. Aha, pa gde je on? Otišao je kod majke. Dobro, dajte vi pare za jedan, ovaj drugi ćemo kad oni do... Ja nemam ja pojma, ni da se njemu pare. Aha. Verujte mi stvarno. A koliko je standusno da su malire? Molim? Koliko je standusno da su malire? Šta koliko? A koliko je standusno da su malire u vezi robanje preko Valomutine gore? Ne znam. A? Ne znam, jel vidim ste to pogrešili? Ne. Jel to Rade Petrović? Ne. A, ništa onda greška. Otac Amfilohije ponovo. Da. Pa slušajte gospodine, ja sam zvao sad gazdu i on rekao da to mora da je neka šala, ali nije ovaj... Ništa rečeno. Kako i ovaj šala? Nemam pojma. Kako ja... šala? Pa mi nismo uopšte, mi se ne šalimo. Pa ja znam da se čovječ, ali da si... ništa nije najavljeno, pazite. Ja sam zvao i baš se Saša javio. A ja sam pre podne naručio da se to najavi. Aha. I on ništa, ja ću vama dati broj telefona, pa vi pozovite kod kuće tamo. Pa dajte mi broj telefona da se ja sa njim dogovorim. Da se dogovarate. Imate ovo kompo? Kažite. 461. 461. 036. E, hvala prijatno. Dobar dan, gospodin Goran mi treba. A, Goran je to, kako daži? Otac Amfilohije. Da? Pa u vezi rezervacije u restoranu. Da? Pa danas... On je njegov brat, ja stvarno nisam upoznao s tim. Ništa nemamo rezervisno, nema problema što se toga tiče, ali... Pa može da se rezerviše za večer? Može, zašto da ne. Pa nama bi trebalo 20 mesta.
Da. Ali 21 zbog vere moramo još jedan broj da... Dobro. Zbog neparnog broja, ali to može se rezervisati? Može, kaže da neparnog... Jer taj 21 mora da se plati ili... Ko? 21 rezervacija se plaća ma ili... Ne, ništa se ne plaća, jer nema rezervacija. Aha, pošto... Ne plaća ništa, nego samo... Vi samo postavite za... E, da. A mogu da se odnesu ornamenti unutra, se to napravi ambijent i to kao... Ko? Pa pošto smo mi verska organizacija, da, moramo da neke ornamente da unesemo unutra. A šta bi to bilo? Pa imamo tamo neka naše ove kandila i tako dalje. Pa sad... Ne znam, stvarno, brat vodi posao i sve, on je, mogu sad da ga pozovem odmah, zvao mi ikonu, bar prijedno 10 minuta. Pa imamo jedno dve ikone i neke kandila unutra, bez muzike, muzika ne bi smela da bude i to. Da, da. Pošto to ipak je na ovako... Da. Manifestacija verska, dolaze na neki gosti iz Grčke i tako. Da. Je bi to moglo da bude tako? Ne, malo prije je zvao konovar i je rekao da ste vi zvali. Ja sam mislio, pošto je 1. april, da se neko zafrkava nešto iz rezervacije, znate. I ja, pošto nisam upoznat s tim. I sad, pošto ste vi zvali, stvarno, ja sam mislio da se neko zafrkava. A koliko je standusno da somalira ukoliko bi se dogovorili? Pa? Koliko je standusno za somalira ukoliko bi se dogovorili? Pa ne znam, ja nisam stručan ništa da vam kažem. Jer moj brat rođen i on uvodi posao i sve, on je odnos samo knjiga jednog čoveka. E, bi to moglo preko robanja da se dogovorili kako? Ja mogu da mu kažem da pozovite tamo na splavu ili ovde za jednog 10-15. Pa ja sam već zvao nekoliko puta, ja ne mogu, ja sam i danas, ja stvarno nemam vremena, mislim, nama to treba, nama ljudi stižu za sat vremena, bi trebali da imamo rezervaciju. Pa jeste se vi čuli s nekim danas? E, ove, molim? Jeste se danas čuli s nekim? Pa ja sam zadužio da zovu, međutim... Niko, gospodine, ja sam bio celog dana tamo. Niko nije zvao i tek je predno 20 minuta zvao konoma. Je bi bilo problema da se to plati 1. maja? Molim? Je bi bilo problema da se plati 1. maja? Pa ne mogu ništa da vam kažem. Stvarno ne vam predstavio, niti da vam kažem može. Pa znam, mi organizacija jedna koja... Pa znam, ja razumijem. To je Jehovini svedoci. Da. Ali kažem, niko nije zvao, stvarno nemam... Pa dobro, evo sad ja zovem, ako pa možemo... Pa kažem vam da brat nije tu, za 10 minuta mogu da odi kod njega da dođe ovde kuće. I isključivo jagnjetinu jedemo, mislim, ne bi smelo ništa drugo da... Ja pa jagnjetinu mi ne držim uopšte. A ne držite jagnjetinu? A šta ima kod vas? Pa ima riba i sve sroštilje i jela po porožbenju, ali ne držimo jagnjetinu. Ne, nikako rosti. Ništa onda, ništa u redu, prijatno. Alo? Da? Dobar dan, Zoran Savić mi treba. Zoran je na poslu. A na poslu? Aha, pa gde ćemo ovu svinju da istovarimo što su oni ovaj sanda naručili? Svinju? Aha. Pa ja ne znam ništa o tom. Pa evo ono, sad treba da stignu tu kod vas. Aha. Pa ne znam, je to živa svinja? Živa. Pa ja ne znam gde će stignu. Pa ne znam, naručili mi se ovde 120 kila svinja, evo sad treba stignu tu svakog momenta kod vas. U Živke Damljanovića, tako? Da. E, pa dobro. Dobro, oni će sad tu da stignu, vi znate koliko treba da platite to? Ne znam uopšte, nemam pojma o kakvoj se svinji radi. 120 kila svinja su oni Sanda poručili, ja ne znam sad ko i šta, tu rekli se. A ste vi zvali Sandu? Pa znaju oni, nego sad treba tu da stigne svinja. Pa možda to kod Sande treba da stigne? Ne, kod Zorana. Kod Zorana? Da. A koliko je Sandu su na Somalire tu? Molim? Koliko je Sandu su na Somalire? Šta, koliko je? Koliko standusno na Somalire? U vezi robanje za Valamutinu. Ništa da se ne razume. Koliko je standusno? Šta standusno? Koliko je standusno u vezi robanje za da, ako nemate priznao Markus, to? A to? Ma ništa, ne znam, ja ću da razvalim sa Sandu pa ću da vidim s njim ili sa Marijom. Mislim, ja nemam pojma nikakve svinji. To je Beara rekao. Beara? Da. Kod nas da se doveze svinja? Da. Od 120 kila? Da, do 7 mora da se istovari. Do 7? Aha. Pa sad ću ja da nazovem Beara pa ću da pitam. Ili vi je prečuvajte dok ne dođu? Pa gdje da je prečuvam? Pa
Neka je tu negdje u dvorište. O, Bože, znaš. Dobro, nisam nazovi ti, pa će mi se javim. A dobro, kasno. Alo? Molim. Dobar dan, Sandra, tu? Momenak jedan. Traži vas neko na telefon. Na telefon. A šta pa da mu kažem? Mama, pa ne da mam da napijem na mama. Neće ne biti da jedin. Molim. Alo. Molim. Zovem ovdje za ovu svinju da vidimo gdje će ti stovarimo. Koju svinju? Pa Sandra što poručio za Dejan što poručio. Aha. Ovu od 120 kila. A gdje poručio? Pa poručio da mu doteramo, to evo sad treba da stignu ovi sa traktora. Odakle? Kako odakle? Aha. U Supsku. Pa ne znam ja to. Pa ne znam, mi smo sad zvali tamo kod oni i ovaj Zoran Saviću poručili. Aha. Pa kaže Zoran nema kod njega, mora tu di stovarimo. Aha. Pa ne znam, kada da kvaljamo to, kada to? Molim? Pa kada kvaljamo? Pa ne znam sad. Aha. Pa ne znam, vi, oni će oko 9 sada, oni će sada stignu oko 7. Aha. A vi pričuvajte dok oni ne dođu. Pa gdje čuvam, ja nemam gdje oba, ja nemam oba. Pa dobro, možda pričuvate 2-3 sata u dvorište dok oni ne dođu. A šta bi rad da verimo, kude konja to doći? Pa ne znam. A ko će, Zoranova žena kaže da vi platite, pošto oni nemaju marke kod njih. Neku biciklu treba daju. Koju biciklu? Pa za somalire nešto vezi stambusto preko robanje. Pa nema nije pojma, zbog niko ništa nije to rekao. Evo sad će oni stilu za 5 minuta, tu sad će da zove ovaj Zoranova žena pa se vi dogovorite. Pa dobro, ajde. Oni da istovare tu kod vas pa vi pričujete. Pa nema nije gdje ja bi. A? Pa nema gdje. Ali će vi odmah da platite? Pa ne znam ja, da nema pojma kako to. A? Pa ne znam, niko ništa nije rekao. A može dinari, nema veze, ne mora marke, mi smo rekli marke. Pa dobro, ali ne znam gdje je jedno tišo denje. Pa ne znam ja gdje je jedno. Rekao, mi smo rekli u 7 sati stižu. Aha. A koliko je standus za somalire? A? Koliko standus to? Koje? Koliko standus za somalire u vezi robanje za... Pa ne znam ja, ništa nam gdje je nije rekao. Aha. Čekaj da pitam evo meni, ova, gdje je ovo žena. Ajde. Ovdje vama se vidio. Svinju kupili u oni zvara. Znaš li to? Molim! Alo? Molim, kaži. Pa za ovu svinju da vidimo gdje će stovarimo. Što Dejan i Zoran uzeli? Zoran Carić. Da, i Dejan. Jeste vi Marija, rekao vama se? Jesam Marija, ali ja prvi put čujem za to svi. Pa mi smo sa Sandom se dogovorili, evo sad ta svinja treba da... Pa Savić kaže nema gdje, pa ja sam rekao ovim momcima da istovare kod vas tu svinju. Mm-hmm. Oni sad će dođu za, do 7 sati, reke. Kući, kod mene. Da. Pa vi pričuvajte svinju dok oni ne dođu, pa no, pošto oni moraju da istovare, pa mora se vraćaju. Za pare za ovo. Aha. Samo nešto da vas zamolim. Da. Jel vi zovete odavde iz Ćuprije? Iz Supske. A iz Supske. Aha. Jel možete da mi ostavite telefon ili me nazovite za 10 minuta, da ja pokušam Dejana da nam... Evo, važi, sad ću ja da pozovem. Evo, oni sam to nisu stigli. Vi pričuvajte svinju dok Dejan ne dođe. E, molim vas, sačekajte. Važi u redu. Ili javite mi se za 5-6 minuta. Važi u redu, prijatno. Hvala. Dogovorite se vi sa Savićem. Ovaj, sa Nešom. A? Radimo. A? Dobro veče. Dobro veče. Raka, poster ovde, Milenka, Snajderka to. Da. E, pa trebao bi dođem da sašijem nešto. Kako bi to mogli da uradimo? Ne znam ja ko je taj. Bora Vitin me preporučio. Ja... Treba mi odelo da mi se sašije. E, ja se izvinjavam, ja ne šijam na delo. Aha, a pantalone samo? Ne. A ko je ti to Bora preporučio? Bora Milunkin. Ne znam ja ko je. Pa može barem maljino da se sašije. Aljine šijem. E.
Pa e, pa ne znam, možda, radite vi o cemaliranovi materijali? Ne znam, ne poznaj materijali o cemaliranovi kakvi. Aha, pa ništa, onda dobro. Znaš šta, ja prvo vas ne poznajem. Dobro, ne, aha. A koliko standusno se molire? Molim? Koliko standusno? Kako standusno? Koliko je standusno se molire u vezi robanje? Ja ništa to ne razumem. Koliko je standusno kada se molire za robanje, za sat šivenje i to? A, to, pa kako kad? Aha. I kako za koga i... Dobro. I tako. Dobro, važi. A ko je to Bora Vitin? Bora, to je Babamiluđin unuk. Ko je Milunki? Iz Ravaničke ulice tamo. Bora Milunkin unuk iz Ravaničke. Ja ne znam, ja znam Boru. Pa ne znam ja to sad, ja znam koji Bora. To valjda vi znate. Ja znam Boru Desinog od iz Ravaničke. Pa to je taj. Aha. Dakle, vi zovete? Iz Ćuprije. Iz Ćuprije. Dobar. Mesto. Ništa, onda vaši. Ništa. Aj, prijatno. Aj, bravo. Da? Treba ni Zoran Trifunović. Ja sam. E, dobroveče. Dobroveče. E, ja, ovde jedan, kako da se predstavim, jedan, kako da ti kažem, iz Isakovo zovem, znaš. Aha. Aleksa se, ja se zovem Aleksa Trujanović. Izvolite, Aleksa. A preporučio me i dao mi broj telefona tvoj, ovaj šerif iz Isakova. Ko? Šerif iz Isakova. Šerif? Šerif, onaj što farba kosu crveno, što snimio ploču. Pa dobro, ja... Ne. Ne mogu se setim sad čoveka. Dobro, on mi je rekao da ti se javim, ja se izvinjavam što te zovem ovako... Nema problema, ja ovako kasno. Imam tu neki sastanak i tamo. E. A šta je problem? Pa, teo sam da porazgovaramo, ja sam pevač, ja pevam. Da? I dobro pevam, znaš, pevam po ove svadbe, po ovo sve zna, aha, sve se znaju i sako i u Virine, ne može da prođe ni jedno, da bez mene da ja ne pevam, znaš. I kad snimio Šerif ploču, teo sam te pitam kakvi su uslovi da mogu ja da snimim jednu ploču. Da snimi ploču. Da se snimi jedna ploča. Mora se prvo doći, da se vidi ovaj glas o nemogućnosti. E, posle toga možemo da razgovaramo o svemu. Mora se prvo vidi s kim se razgovara. Aha. Telefonom se nikad ne ugovara posao, a znači što takve prirode. Dobro, a ti, te glasovne mogućnosti, kako se to isprobava? To odmah... Pa, otpeva se ovde jedna pesma i ja znam s kim razgovaram. Aha. Jel' tako? Pa dobro, to dobro kažeš, a ti samo kad bi znao, kad bi me čuo samo na primjer kako ja pevam, to odmah bi bilo završen posao, to znam. A ja moram da čujem, ali ne mogu na telefon da čujem, ali tako? Dobro, ja mogu sad da pevam, glupo, pa, nema muzika, sad. Nema intonacija. Žabe sad, žabe sad. Telefonski kad se peva, drugo je kad se peva. Slušaj, brate, a ja, ajde da se dogovorimo kad bi mogo da dođem ja po tebe. Pa ja radim svakog dana. Ali pazi, ja da ti kažem nešto, da? Ja bi došao do Baćinski. Ma dobro, nije sporno, nije sporno. Ja to ti kažem, ja sve znam, ja znam šta je tvoj posao, šta je moj posao i sve to sve razumem kako treba. Ja bi došao domaćinski, samo da mi kažeš kada dođem. Nema problema. Ja sam sad slobodan da ti kažem, ja sam došao iz Austrije gde radim, evo već 20 dana sam ovde, džabalebarim po ceo dan i slobodan sam. Ovako, evo, sutra mi dolaze novinari iz Revije, iz Sabora, imam sutra jednu konferenciju za štampu. Aha. I ovaj, sutra... Čekaj, izvini, molim te. Da? Konferenciju za štampu sutra. Dobro, izvini. I ovaj, pa kažem, ja sam zauzet, pre podne sam jedino slobodan, sutra. Pre podne. Na vome. Aj ovako, oko koliko sati bi to moglo da bude? Tu može kod mene da se bude tu oko 9 sati. Oko 9? Na vome. Dobro, a može mi, treba se čujemo nešto pre 9, ali ja mogu da dođem odmah. Ne, se čujemo, moja firma se nalazi preko mosta kod Hale Sportova. U Jagodinu? Da. Preko mosta kod Hale Sportova. Dobro, a na primjer da te pitam još nešto. Da? A mogu ja da snimim, na primjer, semaliranu ploču, da ne mora da ide ono long play odmah, nego može da ide dve pesme, ili tri, ili četiri. Sve ćemo sutra da pričamo o poslu, stvarno. Sad sam u gužvi, ne mobu ništa sada da pričam. U gužvu si, dobro. Da vam je, sutra u 9 sati, ako možeš da se, ja ću da zapišem ovdje. U 9 sati. Da. A, na primjer, sad, ti si samo za muziku si zadužen ili ono i za omot, kakve će slike? Sve, sve kompletno, sve. Kompletno sve, i koja za, boja. I za aranžman i sve da vam. I za aranžman, za sve ono što treba da bude. Da vam. Znači, ja, a mogu ja, na primjer, da utičem, da se dogovorimo kako bi ja izgledao, na primjer, može. Može to. Može, nije problem. E, hvala ti, brate, ja ću sutra u 9, tačno u 9 ja sam u 9. Važi, važi, prijetno. Dobro, doviđenja. Doviđenja. I opet Aleksa. Jebi se, bre. Jesi ti taj iz Isakova? Molim?
Ja jebote, jebote, Bog te jebo brljivi. Jebote šerif, oni šetirani. Pa vidi me, si ti šulav. A sutra ja ću te čekam u 9 sati da se nagazi. Ja znam da ću gledat, ti. A? Mislim u duet nešto da snimimo. Šta si primislio? U duet da snimimo nešto što smo postala ekstra. Pa znao sam ja ti da si ti. Kako ti znao? Pa, ja znam da se ti pretvaraš i da tamo teraš junići i ljudima. Ti sam nešto? Da. Alo? Da. Je li to Aleksa? Ja sam vrde. E, Bora ovde. Koji Bora? Što tebe ispod ora, kako koji Bora, ne znaš koji Bora. Što tebe ispod ora? Ta će bude ono što smo pričali. Koje? Pa znaš što smo pričali. Koje bre? Što smo pričali bre za standu što somaliramo pre neki dan. Za koje? Što smo pričali u vezi standu što somalire na parking. A za ovaj... Za ovo, ovu reklamu? Da bome, sas, ja i ti i Mirko smo pričali u vezi robanje. Koje bre smo pričali, sad smo pričali? Što smo pričali bre na parki pred robnu kuću Mirko kad bio. Koji Mirko? Mirkova i tvoj brat koji. Pa šta smo pričali? U vezi standusno somalire, teko robanje gore. Za koje? Za standusno. Šta bre standusno bre? U vezi somalire smo pričali snijega na parking ovde za ono džubrivo. A za džubrivo? Da bome. Pa šta znam ja bre, razgovara snijega, ja se ne sećam, majke. Kako bre? Pa ti si mi rekao te pozovem za 2-3 dana i evo ja te zovem sad. Za džubrivo? U vezi standu smo za somalire bre, za džubrivo smo pričali, ali za somalire si se interesovao. Pa šta je to somalire bre? Kako bre, pa jesi ti pričao za džubrivo u vezi standu smo za somalire gore preko robanje? Ma i jok. Kako bre, ti za Aleksis i sako? Pa jasno. Pa gdemo me zebavaš onda. Ovi krenuli, evo sad će stignu tamo. Pa s kim sam pričao? Kad si pričao s ti sa mnom? Pa kad smo pričali na parki, kako kad sam pričao sad? Me zebavaš, evo nisam tri su stigli tamo tebe. Služaj, stigi daj njima 500 markelu dinari po 27, ću ti priznam Marku. Pa što mi se sad oteraš ti bre, po ovog obrati bre? Jer smo se dogovorili u vezi robanja da ti doteraju sad večeras negde oko 8 sati, pola 9, oni kasne oko 9 će stignu otprilike. Ma kad, pa kad sam razgovaran s tobom bre? Pa pre 2-3 dana na parke ovde kad bi u ponedelja, kad beše. Ne. Ma jo bre, pa kako, ja s tobom sam razgovaran i Mirko, koji? Ja i ti i Mirko smo bili i bio Kosta. Koji Kosta bre? Pa što te baš pod mosta bre, kako sam ovde baš? Je, poste tebe bre. Te mosta se baš, ozbiljno. Pa ozbiljno ti kažem, ja nikad nisam razgovarao s tobom to. Evo, ljudi sad će stignu tamo, ne mogu. Pa je sad ti u dupe, kako stignu ga nisam razgovarao bre, kako pričaš to? Kako bre? Pa tako lepo. Pa smo dogovorili ja ti i Mirko ti doteru bre. Ma kak ti Mirko bre, koji zove mi Mirka bre, imaš ti, ja znam da nisam razgovarao. Pa ti odgovara Marka po 27. Ma jo bre, kak ti 27 kurac, ja sam prodao Marku na 30. Na 30 si prodao? Pa kako? Pa ja ti priznam po 27, to ti dobro čoveče. Ma jo bre. Nisam ja nikad s tobom razgovarao ništa. Al, ja ovo ću ti dam po 27, ali da uzeš sve ovo što, da istovare sve tamo. Je pa ti... šta da istovare bre, šta sam ja razgovarao s tobom, kad sam ne razgovarao, može zepavati bre, koji kurac ti. Čekaj bre, nemoj me zepavati sad, koji me sad zepavati, ti? Mirko bre, šta si razgovarao ti sa mnom, pobogu brate. Čekaj, Mirko bio u Pirot. Pa Mirko bio, nisam ja bre, kakim... Bo... Pa za tebe rekao, tebe da doteramo bre. Ko je bre bio, rekao bre. Kako? Pa si ti rekao tamo, kaže, koliko stanu za somalire, neku vezi roba i si idio teramo kako je stiglo džubrivo ovde preko... Gore preko me Valmutirovo. Ma i ove kad sam bio, evo pirno bre si lup... Čekaj, koliko stanu su kod tebe? A? Koliko stanu su kod tebe? Ma šta stanu su bre, šta mi pričaš inteligenski, ne znam ja to ništa. Kako bre, nisam razgovaram s tobom ništa, kad si ja to znam ja i ti bre. Pa koliko... Koliko je stanu su za 3 tonu u vezi robanje? Ma bre, šta znam ja bre, nisam razgovarao s tobom, koji ti moj bre. Ovi Mirka bre, znaš mu broj, ako vam bio u Pirot, ja nisam bio. E, si ti Pila? Ma kak je Pila bre, bote, Pila, ja sam Aleksa. Pa čekaj, Aleksa Pila? Ma kak je Aleksa Pila, Jovan Pila. A Jovan Pila?
Pa da bo... E, pa ništa, pogrešio. Boje, bote, Bog sam... Pa zna da nikad niste razgovarao ništa. Ništa, ništa, aj zdravo. I opet ja. Pa šta ti interesuje da? Pa, u pravu si bio samo 1,5 tona za tebe, a ovo ostalo za njih ide. Pa šta bre ko je rekao bre, koji ti moj bre, šta sam rekao je bre? Pa šta se čuo s Mirka, kaže što vadite kod njega 1,5 tonu, čovjek rekao. Ko je Mirko bre? Čekaj, si ti se malirao to ili kako će da radimo to? Ma čekaj bre, kada sam ne razgovaram? Jel te kuću do prodavnice? Do Slogine prodavnice ove? Koja Slogine? Kaže do Slogine prodavnice, kod tebe da istovarimo tu 1,5 tonu. Ma bre, kaka bre, Slogina prodavnice, nema tu ni jedna Slogina prodavnice. Kaže Mirko, on će plati, a ti će njemu da duguješ, ne znam, tamo, ovo, valjda neku biciklu nešto pominje, ne znam. Ma bre, ti si lud bre čovjek bre, kako bre, tu to samo izličeš kad ja znam, uopšte ne porazgovaram s nikom, pa neka ne zove Mirko mene, pa nek mi kaže. I opet ja. Pa šta ti interesuje ga? Pa, u pravu si bio samo 1,5 tona za tebe, a ovo ostalo za njih ide. Pa šta bre, ko je rekao bre, koji ti moj bre, šta sam rekao je bre? Pa šta se čuo s Mirka, kaže što vadite kod njega 1,5 tonu, čovjek rekao. Ko je Mirko bre? Čekaj, si ti se malirao to ili kako će da radimo to? Ma čekaj bre, kada sam ne razgovarao? Jel te kuću do prodavnice? Do Slogine prodavnice ove? Koja Slogine? Kaže do Slogine prodavnice, kod tebe da istovarimo tu 1,5 tonu. Ma bre, kaka bre, Slogina prodavnice, nema tu ni jedna Slogina prodavnice. Kaže Mirko, on će plati, a ti će njemu da duguješ, ne znam, tamo, ovo, valjda neku biciklu nešto pominje, ne znam. Ma bre, ti si lud bre čovjek bre, kako bre, tu to samo izličeš kada ja znam, uopšte ne porazgovaram s nikom, pa neka ne zove Mirko mene, pa nek mi kaže. Pa ne znam ja, ljudi, sam to ti, sad sam zvao čovjeka, vi se to dogovorite, nemo mene da zabavate. Pa kako ja, pa sam razgovarao s tobom, brate. Kako nisi razgovarao? Pa gde sam ti pa vidio? Pa na parking pred Mercator. Ja s tobom sam razgovarao. Da, bome. Kad bre? A? Kad? Kako bre kad? Pa kad sam razgovarao? Koji? Kad da? Pa ponedelja kad li bilo? Kad bre? Čekaj, koji deblji od vas dvojicu? Kako koji deblji? Pa od tebe i Aleksu. Pa koji ti broj tražiš bre? Ja koji broj tražim? A? 4-4-3-0-1-2-9. To moj broj. Da, bome. Da. I ti si Aleksa, tako? Ja sam Aleksa. Da, bome. E sad meni treće, koji se malira od vas dvojicu? Na koji radi se maliranje od vas dvojicu? Ma pre, ja sam... Za standus u vezi robanje za Valmutinu gore. Za? Za naftu. Ma kaka nafta, bre? Pa koji radi s naftu? Ma to Vita radi, bre, radi niko s naftom. Vita radi? Pa Vita ima pumpu, kako? Čekaj, jesi ti kupio Vectru? Pa ja sam kupio Vectru. E pa ti si taj, ja te vidim da... Pa koliko je sad standu za somalire, za robanje gore, za tu Valmutinu, to se uzne? Ja uopšte to ti ne razumeš što ti kažeš. Kako ne razumeš? Pa živote. Pitam te koliko standusno za kad si uzu tu Vectru? Pa to sam uzao Nemačku. Ne, a koliko standusno za somalire bilo tad? Kako bre, ti me zajebavaš? Pa kako ti zajebavaš, ti me zajebavaš? Pa ti s Mirka razgovarao za Slavu tamo? Za? Za stari Mercedes. Ma nisam bre šta sam razgovarao sa stari Mercedes. Pa mi će oće stari Mercedes uzne. Pa to se mi će odupje, znaš ti šta pričaš ti? Kako bre? Pa ti me zajebavaš i meni. Ma ja te ne zajebavam, nego jebi ga, ti ne znam šta pričam. Pa ja pisam se na stari Mercedes. Kao ba ti zjeba na sve ono. Jesi, brate. E, pa to. E. Pa dobro, vidi ti onda dogovori se sa Slavom pa da se čujemo. Koji Slava, bre? Kako, bre, koji Slava? Pa koji taj Slava jebao te Slavu dupe? Pa Slava iz Troponje. I? Pa vidi, dogovorite se tamo s njega, pa koliko budete vi, a on možda da, možda to i se malirano, možda nije, ja ne znam sad kako se to bude. Ja ne znam, ja ne poznajem nikakvu Slavu. Pa dobro, onda vidi Smirka tamo tu 1,5 tonu neki stovarovi i sad kad dođu tamo, pa si dogovori s njega. Pa čekaj, pa zove ti Mirka, pa nek ne zove on mene. Aj, sad ću ga zove. E. Aj. Aj. Dobroveče. Dobro. Afri li li li. Afri
ne poslu, magara ti došli. Dobro, prihvata se. Prihvata se. Pa šta misliš, ko mogu da izmisli takvu kombinaciju? Pa ti si, Jurijem. Pa ja sam, brate. Ja sam, brate. I dobro, malo zajebancija mora je. Veš ga, da razbijemo male. I Mirka sam malo... Jel? Pa, isto nije primetio, znaš. A da vidiš ti posle što si? Pa. Posle on zove mene, znaš. Pa. Ma kaže, me zvao neki Bora, kaže, da li znaš ti nešto za to šta bi. Znaš, nisam mu rekao, tebi sam, sad se javljam tebi, ali on još ne zna, znaš. Jes. Nema pojma on šta bilo to. Kaže... Pa ja govoram sa žena tu za decu, rekao, ni to niko nije se sam po glasu, rekao Jurijet. Aha. Rekao. A promenio sam malo glas. Dobro, brate. Mora ti se javim za šala, da ne misliš isti da će da doteruje đubrivo sad s kamion nekim. Dobro, Aleksa. Da radi ti. Ništa, evo, rekao, malo, ajde da uzmem. Zdravo, pa mi zovemo te ceo dan, nemate, ne znam, ovi krenuli sad kamion tamo. Uzi ti malo, pošto ne znam da si dođe od tebe, napravi malo mesto da možeš dođe kamion di stovari, znaš. Pa... Šta ti, brate? A? A koga ti tražiš? Krču. Šta ti stovari, bre? Čekaj, 406-197. Jeste. Pa evo, vi krenuli s kamion, sad će za, možda za 10 minuta budu kod tebe tamo, pre sat vreme krenuli iz Belušić. Iz Belušić? Krticu, što su se dogovorili. Koga? Krticu. A šta ti stovare? Pa u vezi standu sa Somalire Gorovo što su se pogodili. Ne razumem te ja ništa, polako pričaj. Sad će oni da dođu tamo di stovare, to 580 marke u marke sve košta. Ako nije po 32 marku ti moraš u nama mnogo otišlo. Brate, ti si pogrešio vezu, ja nemam ne znam šta pričaš i o čemu pričaš. Čekaj, za muzičke škole, ona ulica, to si ti tamo krča... Jesam. S krticu što smo se dogovorili na parking pred ovo. A šta tu ili sad otvjeruješ ti? Si mi novac. A šta da te ruješ preko mene ti? Pa ovo što smo dogovorili za njega za standu su vezi Somalire gore za ovo, preko Robanje. Kako Somalire bre? Ali možda preko telefona, sad je Mengu dupe. Sad stižu tamo, oni će to je sve semalirano, uglobljeno sve i nemaš problema, oni će samo istovarite tu i pa i samo da se ona prvo ne razbije, znaš, ovo ostalo nema problema sve. Slušaj me bre, šta si bre poslao, šta mi da te ruješ? Čekaj, ja sam taj krča, nisi pogrešio. A šta da te ruješ? Pa kako me zajebalo se onda sada te reći, tačno ste pogodili s krticu. Sa krticu? Aha. Ti i krtica? Jesi radio oko žakete ti? Jesam. Pa ste, pa kako, to me zajebalo se onda. Na parkingu ovdje smo pričali, znaš, ono mandalo, kad bi ne mogu da ti... Priče slobodno o čemu se radi, nemam pojma. Ovamo sam izgovornic, mogu se dajemo. Kaži što će. Ovi što su doneli se malirane ove, standu smo gore. I malirano, šta? Ne znam bre, zaboravio sam, šta bre? 580 marke sve košta. A šta pre, šta? Simalirano standu s novog. Ne čujem te ništa, jebem ti lepac. Ne mogu se derem ovdje. Pa kaži mi šta hoćeš bre, nemam pojma bre. Krtica, ovo što poručio. Krtica? Da, to je simalirano pufne gore za frezenkovanje. Za frezenkovanje? Ti krticu hoćeš, to ti krtica dogovorio? Ne bre, on mi je rekao kod tebe, znaš kad su bili zajedno kad su pričali na parkingu. Čekaj bre, brate, ti si se bre zajebao nešto bre. Ma joj. Jesam ja krča 460-197. Da, bome. A šta će mi doterati vi sad? Pa, ovo što za pufno, ovo se, ove se malirane ove pufne. Koje bre pufne, šta je to pufno? Pa daj ti 580 marke. Da dam 580 marke? Aha, po 32 u dinari ako hoćeš. I ovdje iz poštu te zovem. Čekaj bre, ti se zajebao na... Evo, je li krtica tu negde? Krtica nije tu. Jesi ti Ej, bio... slušaj me. Jel jesi ti bio s njega kad ono... Ha? Šta bre? Po više robanje gore. Ha? Po više robanje ste bili gore. Ha? Jer ste bili gore po više robanje. Po više? Priče bre. Po... Pa ne mogu se derem iz poštu. Pa deri se bre, šta hoćeš teži? Pa ne mogu se derem, ovdje ljudi slušaju. Kaži, gde smo bili? Jeste bili po više robanje gore na parking kad sam ja bio. Po više robanje? Kad pukla guma. Jelija, šta bre ti to meni? Na spaček onaj. Ha? Na spaček onaj kad pukla guma. Jeste. Hvala. Kod je gola kola? Da bome. I? Pa onda što smo se dogovorili sa... Da krtite se žaketu. Za žiravno što bilo ono. Ma to te neko izjebao bre, brate, sad. Do nek dođu vam, ja ću pošaljem kod krticu. Čekaj. A koji ti dao moj broj, bre?
Kako bre, pa ti zimi dao, onda su bili zajedno sve trojica bre. Ja sam ti dao. Slušaj, oni će sad istovare, ti njima daj 580 maja. Ma da si bre ti luč ove, koje, ne znam, ja ti ne poznajem tebe. Kako bre, Bora bre. Koje bre Bora bre? Što tebe ispod ora, kako koji Bora, ne znaš. S Krticu to dogovoreno sve bre. Za Krticu? Da bome. Pa dobro, ja ću da se poštavim. I Kosta bio tu s vas. Koji poštar? Kosta. Što te je Bora za Mosta? Te, ti me zajebavaš. Pa kako ti mene, ja niga. E, dobro, ništa, zajebanća bila malo. Koja bre? Alo, je li to Lika? Lika. E, zovem za paprike. Jedan moj prijatelj mi dao broj telefona, ja radim u Austriju, ste paprike gore, izvozi mi to. Molim te, sačekaj moment, evo sinci da mi kaže, će li sin odgovoriti na to pitanje, on se bavi sa više stvari. A čekaj se, vi, ti se baviš to, ne? Ne, ne, pa tu moj sin, ja, mi smo u zajednicu. Aha. Moment. Ajde, e, Bora ovde. Zvare. Tako! Alo? E, u vezi papriku Bora ovde. Da. Pa interesuje me kako vi to, kako vi to radite, meni interesuju veće količine to da, da se dogovorimo da otkupimo odmah. Pa kako možemo to, mi stvarno dosta proizvodimo, ali... Aha. Nemo, kako sad možda govorimo, mislim... E, proizvodite i bambure? Sve vrste. A? Sve vrste. A koliko idu u kilo? Pa ide, ne, ne, od 5 do 10. A, reče mi ima i po 3-4 u kilo, reče mi tvoj otac. A to ima one druge, to je... Kalifornijsko čudo već neki amet, oni su crne boje. A, eto to. Da, kad su zelene, znate. E, a koliko standusno za te paprike za somalira ovako za robanje? Molim? Koliko je standusno već somalira za te paprike? Čekaj, ne razumem da se kažem ga vam. E, koliko je standusno za somalira za paprike? Pa ne znam sad tako da ti kažem. Otprilike onako. Za celo donji vidovo i to. A? Jel to semalirane paprike ili kako? Ma kako sveže, mislim, mislim. A su one semalirane ili vi semalirate tu u, u, mislim, ono, ili kako? Pa ne razumim da sad ti znači ta reč. Mislim, kako je navodnjavanje tamo, frizirate sad? Da, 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 navodnjavanje veštačkom kišom. A veštačkom kišom? Da. Ali frizirate kako? Da, povezno. Je, yeah, se one fezengluje se semaliraju, kako radite vi to? Pa opet ne razumijem to reći kako misliš. Ne mislim, jer se to fezengluje se semalira ta paprika, šta se radi, se veštačko djubre, kako se to... Pa ja, da, pa vidite, ide veštačko, pa onda veštačko normalno. Aha, šta radite kad padne prirodna kiša van? Pa ništa, onda kad padne prirodna ne poleva se. A ne poleva se kad pada ova kiša? Pa da, normalno. Aha. Samo kad je suvo. Aha. A znači vi to imate one cevke, ono sve to se navodnjava. Da, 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 da. Znate kako vi, ako imate broj adresu, pa kada ne dođete to da se dogovorimo? Aha. Ne, tamo 1. jula. Mene to interesuje, kupio sve za cijelo selo. Može 1. jula i tad će da znači sada stvar. Aha. Selo, i oni tek stavljaju na rasadu, pa nisam rasadio. Aha, jel to ide u marke, kako ide? Pa može dogovorimo bilo kako. Aha, je sadite vi još nešto sad papriku? Pa, pretežno papriku. Aha. E sad, je ta paprika se možda dobije preko robanje gore, kako to ide? Pa može, direktno, ne znam kako ti misliš. Aha. A koje, možda se bira boja to i to? Pa može, imate zelenu, crvenu, belu. Aha, znači ima razne boje? Da. Aha, je li imate vi ove plave paprike? Plave, ne, ima plave. Ha? Ovo što sad je Poleskova zove. Pa ne, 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 to je bel, znam. Pa imamo mi sve sorte, znate, to ima nekde oko 30 sorti. Aha. Pa ne znam sad i... E, klima njima odgovara tu donji video to? Pa kako ne odgovara, svakom odgovara, to je da kako da prodat jedno. Aha, pa reko, možda klima ne odgovara, ne znam to, da li nisu one... Kako to, jer one ipak treba se semaliru pre nego što se to uradi, znaš. Da. E, može se mi dogovorimo da vi to semalirate, frezenklujete i onda se mi dogovorimo to da dođemo, poberemo tu i tako. Pa može mi, kako ne može. Slušaj, daj ti vaš broj, pa će da se da vas zovem, da vi dođete direktno da vidite to. Pa, evo ovako, zapišite. Ajde. 9-9. Dalje. 4-3. Dalje. 2-2-2.
78. Jedno još? 36. Dalje? 511. Dalje? 82. Dalje? 081. 81. Lokal? Da? Lokal 28. Dalje? Alo? Dalje, dalje. Lokal 28, 36, 52. 36, 52. Da. Tražite Hueberta. Hueberta? Aha. Hueberta, a kad nađete Hueberta, onda tražite Boru. Da. E, tako. Doviđenja, prijatno. A da se javite, moje? Iz Beča. A da, ono, pa mi smo prošli godine davali tamo, vrijeme. A davali su vamo? Da, mi smo davali u... A u koji bi cirk se davali? Molim? U koji bi cirk bilo? Bilo u Salzburgu, onda u Mundenu. A u Munden ste davali? Da. E, pa i mi davamo u Munden, isto tamo. E, da, pa onda to je... u Vels. Da, bome, i u Vels isto. Reći se, Kusperta, koje je dalje, tvoje ime vaše? A, Bora. Molim? Alo? E, ponovo Bora. Da. E, da ti dam drugi broj, pošto ne valja onaj Hueber da čuje za to, znaš. Da. Zapiši. Aj. Kaži ovako, 99. Dalje? 4-3. Dalje? 2-2-2. Dalje? 9-8-2. Dalje? 3-6. Dalje? 4-8. Dalje? 2-1. A? Dalje? Čekaj moment, 96. Dalje? 22. To je sve pod jednim brojem, jel? Da, bome. Da, e, okay. Ima lokal. Lokal koji? 2-2. 2-2. 48. 48. Dalje? 62. Dalje? 11. A znate vi da kažete lokal? Pa radio sam ja s jednim. A na nemački mora pričate. Imamo i to znamo, nemamo. E, dobro. E, sad ovako. Da. Kad tamo kad se javi, tražite Helmuta. Helmuta? E, a Helmuta kad dobijete, onda gledajte Neubergera. Nürberger? Ne, Neuberger. A, da, da. Ponovite. Nürberger? Neuberger, sa izdignuto ovo. A, da. E, mora da ponovite, jer ima tamo dvojica pa da bi poznali. A onaj drugi ne sme da čuje. Neuberger, Neuberger. Nürn, da, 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 Nürn. Zapisite to, Neuberger. Da, da, ja sam. E, ponovite samo da... Nürberger. Ne, Nürberger. Neuberger, Neuberger, ali ono ovo uzdignuto, Neuberger. Neuberger. A, da, da, da. Kao kad bi opet skočio, Neuberger. Da, da. E, ponovite. Neuberger. E, da moment, samo bez to ovo. Da, da. Neuberger. E. I onda kad Neuberger, onda samo vidite Bora, Bora i on zove mene. Da. E tako, pošto ne zna srpski. Znači, novo je sad novi broj? Da, bome. Znači, važi, do, doviđenja, prijatelja. Doviđenja, hvala. Radisav nije tu? Nije tu, u njivu. A kad će dođe? Pa ne znam za koje vreme će dođe, ali tiša da se kukuruz. A to dosije tu? Ko je to dosije? To dosije. Ja nemam to dosije tu. Dobro, mi će dođemo onda da donesemo. Šta da donesete? Pa ovaj televizor što kupio. Kaki televizor? Radisav nije tu? Nije tu, u njivu. A kad će dođe? Pa ne znam za koje vreme će dođe, ali tišao da se kukuruz. A to dosije li tu? Ko je to dosije? To dosije. Ja nemam to dosije tu. Dobro, mi će dođemo onda da donesemo. Šta da donesete? Pa ovaj televizor što kupio. Kaki televizor, bre, nisam kupila nikakvi televizor, kada ko je Radisav? Radisav kupio, bre. A koje prezime? Kako, bre? Čekaj momena da pogledam u... Pogledaj kako se prezimlja taj Radisav. U račun da pogledam. Račubaj, pogledaj. Evo, momenat, momenat, momenat. Momenat, samo da vidimo gde je račun. Mladenović Radisav. Batinac, 438663. Televizor kupio? U boju da bome. Kad kupio? Samo mena da vidim, evo vi sam to nisu stigli tamo. To je preko standu za Somalire kupio.
Moguće, ja nemam pojma. Važno da je tata u njivu otišao da se kukuruz. Ja nisam ga pitala, moguće, a on nije tu. A nije tu? Pa on nije tu, otišao se kukuruz, ali valjda će da dođe za... Pa on, to je televizor od ovoga čoveka što mu dugovao pare pa mu uzeli televizor. O što mu oteli. Dugovao mu pare, radisao, a uzeli mu televizor. Da, bovi sad će donesu tamo. Aha, a kakve ste pare, zašto te pare, ne odbojite? Pa ne znam ja, meni ovdje rečeno da ja uzdem televizor i ja televizor sam doneo Smolci tamo, a ako se ovaj pojavi tamo, slobodno neka ga biju. Bože, to možda tata zna, ja nisam u kontaktu s tim, pa nek donese ga, tata dođe, on zna. A vi ste njegova čerka? Čerka, ja nisam tati, mislim, ja ne znam, možda tata to zna, ja to u toku nisam u kontakt s tim televizor, ali, a pošto tako jeste da je to... Ali ne mogu uključuju dok ne dođe, da ne bude nešto postavljeno unutra, tako da nešto, da ne bude... Pa neće, tata će zvati da dođe, sad je već mrak, on otiše još jutro, sad će dođe, on posejao kukuruz. Da bom, iako uključuju, sam prvi program ne uključuju. Pa dobro, kad oni dođu i tata će stigne, valjda će pitamo, on zna, valjda tata zna to. Dobro, a koliko standu su somalire tu? Malim? Koliko standu su somalire? Nemam pojma. A mislim, ubacio se preko robanje, no? Ne znam ja ništa o tome. Aha. Zapisite vi, ništa. Zapisite vi moj broj telefona da mi se on javi kad bude došao. A koji broj vi imate? Zapisite. A ja nemam ništa pri ruci, ovdje sam napolje, nisam, ne, ne, ne mogu, nemam... Treba da čekate da ja tražimo lovu. E, možda zapamtite? Kažite. E, ovako, broj 011... Da. 3862... Ponavljajte. 3682... 246... 246... 382... Pa dobro, vi kad dođe, on će da neće ovi da put gašu, e, već krenuli, on će čekat tatu dok dođe. Dobro, nek čeka, ajde. Čeka njega, on će možda što nije stigo, možda stigne, on nema do uveča, on već jutro se otiže, sad treba da dođe. Dobro. On je u njivu. I će da sačeka tati, će da vidimo šta je to. Aha, dobro, neka ga metu na avliju kad budu doneli. Dobro. Dobro, ajde. Ajde, izdjenja prijatno. Alo? Molim? Stojadin mi treba. Evo, ja sam, ko zove? E, Bora ovde. Bora? Aha, e, ovi krenuli tamo kod tebe. Sad će stignu. Za jedno pola sat će budu pre sat treba krenuli iz Belušić. Slušaj. Alo? Molim? Jel me čuješ? Čujem. Ti završi to sve, ti tamo plati i nema problema, znaš, sve sam ti poslao. Pa čekaj bre, o čemu se radi, pa da znam. Kako bre, o čemu se radi? Pa sad će stignu za ovo standu, su somalirao vezi roba, nje gore što poslali ovo. To ti sve daj 180 marke, znaš. Da. Oni će ti stovare, daj ti 180 marke i nema problema. Pa će ja i ti sutra da se vidimo, ti kako smo dogovorili ono pre 15 dana, tako stoji. Pa čekaj, što za ovaj bilijar? Molim? Jel za bilijar ovoj? Ne za bilijar, ovo je za uvedi bilijar, ali u standu su somalire što smo pričali onda. Pa neke bre, ja nemam to vezano, Srbo ti će tamo da li su ga uzeli ili nisu, ne znam. Ne bre, ti si uzao bilijar od mene još odavno. Pa nisam ja to uzeo Žika. A Žika uzeo? Žika, izvini, pa za to... E pa Žika mi je rekao da, kod tebe istovarimo ovo. Pa važi kod već... mene, Srba došli Ćupriju, ali oni gde su uzeli ne znam ništa skompi tamo. E to su tamo. Semalirane pufne, znate? Molim? Semalirane pufne za standusno. Tišina brzo ovo je. E me čujete? Pa čujemo, dobro. E zapišite vi to. Evo Milena, dođi da li govorite. Evo, suprura, da. Ali, znate. Zapišite. Recite. Semalirane pufne. A koga mi, izvinite, nisam bio u toku, koga tražite? Kako? Ajde, ostavim vam u kada, koga trebate vi? Kako, pa za bilijara možete mu uzeli. E, sad čekajte Srbu. Čekajte Srbu da... Stvaru kod mene bilijara, mislim, ja vam to zelo. Pa možda zapišite vi ovo? Srbo, nešto uvezi bilijara, nek ti objasni. Evo kako ste da objasnite Srbi, on je u toku, molim. A, dobro. Reći. Zapišite ovo što treba dođe tamo. Momenat tamo. Koliko je stanu za somalire preko robanjela? Molim? Ne znam šta...
Koliko? Koliko stanu za Somaliru vezi robanje za ovo smo pričali? Jesi ti Srba? Srba, Srba. E, pa da bome. Pa kako, će ti svetu uzimaš ili kako? A zašto me pitate? Rekao ćeš komplet, uzimaš sve za semalirano da bude ili kako? Ti si pričao ću uzeti sve komplet, ali nismo zagovili da će bude semalirano, šta? A šta je malirano? Ne razumijem ja ništa, nešto nisam u toku nešto. Kako brinis u toku, su sve dogovarali? Ne mogu da se terem iz govornicu, šta je mamo. A ko je to? E, Bora. E, za standu su somolirao, ovo smo pričali. Halo? Bora. Iz govornicu pričamo, sad će ovi da dođu da se doteru tamo 180 marki gdaj. A šta će da, šta će da teriš? Za standu su somolirao, ovo smo robanje. 180 maraka? Da, časti šofere na 20 marki, daj 200. A šta će da dovede, to ne razumiješ? Na standu su somolire za robanje, za frezenkle, on je ove pufne. Halo? Možda ste pogrešili i broj. Nisam ja, kako sam pogrešio broj? Ovo je Srba. Srba mi je treba. 6-2-7-5-3. Za bilijari ono smo pričali. Da bome. E, da bome. Iz Dobričeva. Iz Dobričeva. Da bome. E, pa oni će sada budu za jedno pola sat kod tebe. Pa ovi iz Pirota? Nije iz Pirota, oni 20 km od Pirota tamo. Aha. E, da bome. E, oni, teraj ih da ti se maliru odmah to tu, znaš. Jer oni hoće ti iz jebuda to ne bude semalirano sve, znaš. Kaži ki ti može, a sve da se semalira. A kako da se semalira? Ne razumem ništa. Mora se semalira da se uglobi. Razumeš? E, a s kim ja tu razgovaram? Samo ovde je Bora. A koji Bora? A što tebe ispod ora, koji Bora? Postavlja smešno pitanje. Znaš valjda koji Bora? Kosta mi dao tvoj broj telefona. Koji Kosta? Što tebe... O bre, kako to... Zajebavam se, znaš, Milanče bio s nas onda kad smo pričali svi trojica. Milanče? A? Ma ne, nešto nije u redu, šta je to, ne razumem ništa. Kako ga ne razumeš? Pa šta ne razumem, kakvi biljari, kakvi šta? Milanče je to dogovorio sve. Koji Milanče? Što tebe na Talanče? O, preti ga malo. Šta si što, ne razumem ti ništa? Kako ne razumeš? Jer znaš onda šta je dogovorno za standusno preko robonju vezi Somalira za Valanzano. Brana je li tu? Brana? Aha. Nije. A on u Švajcarsku? U Švajcarsku. E, ovde iz opštine zove viću prije. Sad će da dođu ovi tamo do farbu kuću u zeleno. Molim? Sad će da dođu ovi naši iz opštine do farbaju kuću u zeleno. Sad za jedno sat vremena će budu kod vas pa će večeras udale prvu farbu pa će sutra da završe. Pa gdje da udale farbu? Pa kod vas na kuću. Jer ovde po planu vaša kuća trebala budu zeleno ovde u katastar. U Ćupriju? Aha, pa ne, tu u selo. Tu u Ćupriju neće, ali ta vaša kuća u selo mora bude zelena. Aha. Sad će oni da dođu to do farbe, vi njima platite, to će da vas košta 3.480.000. Pa ja nemam te pare da dam. Pa mora se farba ono u zeleno, mislim, mi smo iz opštine dat nalog za to. Pa ko je to naredio? Pa po planu vaša kuća u opštini treba bude zelena. A ona kod vas nije zelena i sad... Ovde je naređeno da se kuća ofarba u zeleno. A isto i branim potpisima i sve. I ograda isto mora da se ofarba, ne može da bude takva kao što jeste. Ja to ne znam ošte. Pa oni sad će dođe do pola sata, oni će završiti danas i sutra, pa onda će sutra izađe komisija. Koliko je stanu za somalire tu? Ko to Bora, koji to? Bora Milutinović, što je radio sa Draganom Aleksandrićem, Zoran Trifunović, bio sam kod njega ovde nekoj proslavi, pa mi dao vaš broj telefona. Aha, po redu. Za neke tekstove. Ja sam momentalno radim u Nemačkoj, tako da nisam ovde, ovde sam nekih desetak dana, pa interesuje neka saradnja, ako ste zainteresovani. Može, pa valjda je Zoran to rekao sve direktor naš. Pa rekao je sve direktor, nego mene interesuje sad konkretno tekstove, kakve imate, šta, jel imate nešto tekstova, možda da se radi i to dalje. Pa imam ja... E, meni interesuje samo za narodnu muziku. Pa narodnu, ja sam to baš i pisala. A vi narodni pišete, aha. Da. Pa dobro ovako, su to semalirani tekstovi, kakvi su? Pa nima, ne znam kako vas se interesuje. Meni interesuju semalirani tekstovi. Pa ne razumijem 100%, moram da priznam. A šta ne razumete? Pa to što si me pitao sad trenutno. Su to semalirani tekstovi, pitam. Pa, kažem da ipak, zato kažem, ne razumem taj reč. Aha. Nešto mi nije poznato, ja se izvinjavam. Pa, mislim, jer se to odmah može komponuje da se peva, to su urađeni tekstovi, mislim. E, pa tako, znaš, čula sam taj reč, ali stvarno nisam... Da, jer su uglobljeni sve.
Pa jeste to, pa to ništa više nije potrebno da se radi. Može nešto da se doda neko slovo ili nešto to, izuzetno na neki tekst. Aha. Inače ja verujem da je 50% potpuno sve u redu. Aha, ja sam ovde sa kolegom, jednim saradnikom kojim zajedno radimo. Trebalo bi da se dogovorimo oko toga. Vi imate neki tekst ovako nešto konkretno, možda se čuje da vidimo ovako čisto informativno, recimo neku jednu strofu da čujemo tematiku i tako. Pa interesno za muškarce ili za ženske? Pa sve jedno, mislim, mi radimo tako, mi baš radimo sa Zoranom, stvaramo jedan dogovor o radu gore naših ljudi koji radi u inostranstvu pa koji hoće da pevaju tako. Pa ima puno sad, ja ne znam trenutno. Pa recimo jednu strofu čisto da vidimo s kim razgovaramo, da vidimo. Dobro, imamo dosta para i treba bi da uložimo u to da... A koliko plaćate tekst? Da vam kažem, sve možda se dogovorimo, sve zavisi od teksta. Ja moram prvo da čujem, da vidim prvo s kim razgovaram i kakvi su sekcije. Ja sam imao dosta veliku ponudu, pa da vidimo ukoliko je to sve... Pa, da kažem, imam puno, ne mogu da se skoncentrišem koju ću. Uzite vi jednu, bilo koju, onako samo jednu strofu, pročitajte da vidimo. Pa može, ljubavi daleka, ja živim bez tebe. A svako bih me zadržao za sebe. Znam da poljubim slađe nego druga, zašto u ljubavi tuga. Onda to je već jedna kao refren i... Jel imate vi ideju kako bi to moglo da se otpeva, recimo da otpevate preko telefona i to? Pa može, samo ja to ne bi radila, ali ja sam to iskusila dosta. E, šta? Pa to je glas je sniman i otišao u prodaju, to vi znate sami, da pa ne bi... Ma ne, nema ne problema, ne gađu, mi smo ozbiljni... Mi smo ozbiljni ljudi, ne radimo to, ne bavimo se tim, mislim to daleko od toga, nema problema. Pa odakle zovete? Ja sam, momentalno zovem iz Beograda, inače sam iz Beča. Pa mislimo, niste rođeni u Beču? U Beču sam rođen i tamo živim. A odavde mislim, ili kako? Odavde sam rođen. Pa čekaj, poreklo nije to toliko važno. Poreklo mi iz Beograda, u Beču. Lepo se razume. Da vam kažem, nema problema, Zoran Trifunović je taj koji stoji za toga i to nemate da razmišljate o tome ništa. Pa dobro, on je pričao valjda za mene. Da, pa evo, on me baš...